ovdje. Tu si ga pucao. Ovdje ne pucao, a? Evo ovdje, ovdje si ga pucao. Ne, još ima. Još. Uhači ti tu pušku. Daj. Ne kažem, kod našeg dobrog predsjednika u Svilojevu, opet u lovu. Pomognemo grofe. Danas malo teže vrijeme, ali ne odustajem. Ali interesantnije. Da, sutra lovimo fazana, večeras su na meniju predatori i divlje svinje. Grof je na prvoj čeki. Njegov osrl nećete vidjeti, samo ćete čuti, vjerovatno. Ali, šta da se radi? Grofe, ja najdalje idem. Grofe, dobar pogled. Najviše zemlje, zahvaljujem. Samo sitno gađi da ti se noge ugreju bolje. Sitno gađi da ti se bolje ugreju prsti. Ovo je naš današnji vodič. Desno svinje, polako samo. Desno. Tako malo. Uzmite polako pušku. I tu od nas ne. Probat ćemo ići na njih i tu od nas. Mislim da ne vredi čekati. Ne vredi čekati, idemo na njih, nema tu više. Ljubi utrsku. Idemo polako dole. Samo tiho. Ti idi brzo. Thank you.
još jednom. Pada, pada. Još jednom. Bravo, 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 bravo. Mislim da je pogodak. Mislim da je dobar pogodak. Lepa jedna akcija. Ja sam stigao ubrzo, pošto se smrzo ko ekser. A sve o svemu, ja ću mi imamo šta je uradio, bata i 270. Idemo da vidimo. E, ako si izašao na pšenicu, da riška je. Sreće pa je zaglavio. Sreće pa. Pa krvi. Kucao si od naprede, da? Da, da, naprede smo kucao. A onda ne može ni biti krvi. Pa me stavio samo malo kao da je... kao da je palo na to na njih, što bi morao sve da popravi. Čuo se, pobadak. Tu imam pao na glavu. Evo krv, dobar krv. Idemo bre. Dobar krv, evo ga tu. Evo da ima. To je dobro maže. Što je skočio. E sad da vidimo da je to. E, Johnny unutra mi ulazi. Bati, pa ne boj se. Ovo leži. Da ste tam, brate. Hvala ba to. Nek ste ustali. Ja vidiš, oni su tu boravili. Tu je njima. Što je to riška? Krenuo je samo odakle i došao. Nazimče. Taman to. Muški? Što je tražimo? Traži. Zimska idila. Taman. Prava zimska idila. Taman. E, Johnny, sad ću malo da pomogneš. Da mi svetliš tu. Drži telefon. Ovo vidi ti profesionalno kabel. A šta je tu? A, moramo. Da stavljam terenu. Kad takve goste imaš, moraš to malo da... da to bude. E, Preloviću čestitam. Šta vati to mi? Ajde, povučao, neće verovati da je vuku niko. Ajde, ajde. Ljudi moji, ovo se ne dešava baš često. Lepo, nije to ni malo. Pa Johnny ne puca ništa što je malo. Ovo, domaćine. Svaka se čas, još jednom. Evo, muško, nalazim. Da, evo, baš tamo gdje sam rekao, se kaputca malo levo od glave. Tu je izbacio. Evo, sad baš ovdje se vidio. Bato, još da čistimo krv, nemoj da ga stiskaš. Je, namještaj mi prizor. Daj mi sad telefon, bato. Da ne kažem, bata je bio uspešan sa krmadi, to jest sa svinjicama. I sad idemo na ono što je smisao života, to je lov predatora. Grof je jednu makao već na samom izlazu iz sela, a sad idemo dalje. Ćere. Onda daj šta, poj. Moj jest.
Ajde. Pa nije ovo pod njegovu glavu. Možem. Ja bi da znam kod drugog ugla. Aj, grofe, eto. Predator manje. Lis. Više ovo teško da nema zimsku dlaku, a? Lep je crven. Grof, komada 1. Antlagar, komada 1. Komada 2. Mi je lopata. Čekaj, i komada 3, a tamo ima jedan glumac. Očinoga grof, opet je bilo baš blizu, možda na 250 metara, ne više. Gdje ćete sad snimak? Sad ćeš pa tebe. Ajde imamo, gdje si je pogodio. Ali ja mislim, znaš... Nešto niži pogodak. Ne. Šaka iza plećke. To je bilo onako. A kako je uskočio, mislim da je iza, a i da je niži. Ajde, daj svetlo. Vidi, vidi traka. Može neko svetlo? Da. Sve kad sva trojica. Izvučimo telefon, niko nije uzad dve lampe, imamo ovu. Da. Ide nisko. Malo niže. Ol velik lis. Znaš šta? Dobro, koliko to pada. Niko kod lis da kažem. Dobar lis. Domaći lis bio. Ovo je seoski domaći pravi. Jel pravi je to? Verovatno, a? 100%. Pa ćeš mi ovdje dalje. Ovdje vam baca svuda krv, nemoj gaziti. Viš ti šta je vam krvi ubacio? Uf, idu ovdje. To si ga pucao. Ovdje ne pucao, a? Evo ovdje. Ovdje si ga pucao. Ne, još ima. Ne, još. Još, ovo krv, da. Pravi lisac, mužijak, svilevački, domaćin. Da kažem, priplodni domaćin. Koliko ste izmjerili ovdje? Ovo nam je ja sam mjerio kolano 250 metara, tako da. Profe, ja? Ovo je iz Matičog jata bio. Pa cijelo selo će plakat za ovim lisom. A moga ćete me kazniti. Biće lepo na zidu. Ovo ćete samo da požuriš po svojom rukavicama, posle nego jako hladno. Znam, znam, ja sam to isto radio nekad, dok sam pucao. Nekad. Direktore, uspješno završeno. Jeste, prvo poluvrijeme uspješno. Da li ste zadovoljni sa nama, gostima? Sve je bilo okej? Okay. Sve, sve na nivou. Hoće neke zamjerke? Ništa, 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 ništa. Onda sutra nastavljamo sa, sutra, ovim, sa sitnom divljači, što se kaže. Tako je, malo sa kerovima. Biće to kompletan doživljaj, pogotovo po ovom snježnom danu. A sad idemo da nazdravimo jedno, nekom rođendan. Popijemo koje vino. Bobo mi oćemo. Ćemo? Ko ja vina. Da. I onda ujutro lijepo. Stavljamo u istom mjestu na ritmu. Šta je, sad malo hladnije nego sinoć, a? Samo minus 6, 7. Znamo, tu su kavice, ali nema zima. Bez naših pomoćnika. Svako na svoju stranu. Lutiću, upoznaj se sa svima. A jedna, mište? 11. broj. Na 11. sad? Da. Ja, lepo, sunce, sija. Predivno nešto. Ajde, bato, spakuj ti pušku. Nije puška, to je 20. Pljucu. Aj kako je, onaj debi kraj.
Dobro jutro, drugovi lovci. Pre svega da pozdravim naše goste iz Wild Srbija. Danas lovimo isključivo fazanskog petla. Zamolio bih vas, pošto vidljivost nije baš 100%, da vodite računa o svojim kolegama, znači da vodite bezbednosti u lovu. Prvi krug ćemo terati prema granici sa Apatinom, do terena takozvani Blanušina hranilica. Tamo ćemo napraviti pauzu za doručak i tamo ćemo se dogovoriti o drugom. Znači, još jedan put napominjem, vodite računa o sigurnosti u lovu. Toliko. Želim vam dobar pogled i mirnu ruku. Hvala. Hvala. Daj unutra. Brita. Daj brta. Daj matara. Daj. Bili si ti tamo kad je po njegov kući? Nisam. Nije? Imaju vatre, a? Evo ti vatre. A? Više nek nova Američa. Pa kad nove nema je. Nova je u Americi, druže moj. Nove nema, brad. Ti smo i 10%. Samo sam čekao kad će provizija. Ne možeš uzeti proviziju i kad prodaješ i kad si prodaje. Kako dva puta uzeti proviziju? Ne kažem, dan je bio lep, ali ne tako uspešan. Neki smukali u led. Neko je upoji u led. Dobro je da smo svi živi i zdravi, bio lep doručak, pa idemo dalje u isto vezano. Doručak sam vidio, ono s nekog je postavio.